Ne, nego vidi koja je mašina, to je ona. Jebote, počela je maka da nas osvaja, da ne vidiš. Izvinite, imate ulje za motore? Koja je gradacija? Sad ću da pogledam. E, gde ste? Evo nas sad, ukrcali na skelu. Ajde, op, op, op! Klonite zabale! Dobar. Čuti, ništa ne pita, je. Šta se desilo? Jo, svašta, vidi, gledat ćeš klip pa ćeš da vidiš.